dobro veče. Dobro veče. Ti nestaješ, evo emisija. Da li si ipak uspela malo da se odmoriš, pogledaš sve šta se dešava ili nema? Ma ne, ništa od toga. Niti sam odmorila, niti sam šta gledala. Jedino nešto što mi je onako baš bilo, nešto što mi je skakalo po naslovnim stranama, pa sam eto, baš sam danas pročitala neku izjavu kao naslov u novinama, Filip i Aleksandra potrošili sve pare, ništa od veritbe i te budalaštine. Eto, čitam tako neke stvari, ali u suštini nisam stigla ni da odmorim, nestajem, bukvalno od kako sam izašla, nisam još ni stvari pokupila odavde. No dobro, tako će to biti par dana, ali sve o svemu, eto, izašla sam napokon. I sada kada si izašla, kako te provodiš sa Filipom ove dane? Da li je to konačno sve ono čemu ste maštali utra? Znaš kako, Filip i ja smo se videli baš pre neki dan. Juče sam tačnije došla od njega, bila sam u Novom Sadu kod njegove porodice, bili smo na krštenju. Super nam je bilo, jako mi nedostaje i želela bih da svaki trenutak provodimo zajedno, no eto, odvojeni smo, moram malo biti sa svojom porodicom, a ja eto, moram da pozavršam ove emisije i da budem svakako sa svojom porodicom, ali nadam se da ćemo se ubrzo spojiti i da se nećemo više odvojiti. Kad će svadba? Vidjet ćemo. Da li ti je teško što neće večeras biti s tobom s obzirom da si u studiju, da kažem, sa osobama sa kojima nisi bila baš u prijateljskim odnosima? Ma ne, pa ja sve zaboravljam posle zadruge, stvarno. Ja sam rekla baš kada sam izlazila, svakom od njih želim sve najbolje i mogu oni slobodno da budu tu u studiju, ja se neću ni s nikim svađati, za mene se reality završio, ja sam izašla kao pobednica i ne zanima me ništa. Šta za tebe znači ova pobeda? Šta za mene znači? Pa za mene je ovo životna pobeda. Mislim da sam pobedila samu sebe, mislim da se većina poistovetila na neki način sa mnom, pošto sam eto izglasana za pobednicu i prosto za mene znači eto neki novi početak i započinjem neke nove stvari. Znamo da uvek devojke od malena maštaju svoje venčanje. Da li si ti zamišljala svoje venčanje i kako bi to izgledalo? Jo, jesam, zamišljala sam, ali... Jel na obali mora? Pa naravno da je na obali mora. Eto, ime si jedno ostvario. Da. Maštala sam, ali ne bih sad o tome. Kada bih krenula pričam o tome, morala bih pričam još sad trenutno. Alex, moram da ti pitam, jel ti Dejan čestitao pobedu? Ne. Jeste preko novina. Jel ti krivo? Čestitao mi preko novina, hvala. Rekao je kakav pobednik, takav je reality. Tako bih što izgleda. Ja njemu želim sve najbolje. A sinoć si pozvala njega i Bilala, to je prvo si indirektno, onda kasnije direktno, da pozovu svoje fanove da prestanu da te hejtuju, tako da kažem. Pošto večeras si u misiji sa Bilalom, da li ćeš mu reći direktno to u lice da on pozove svoje... Pa nemam šta da govorim, mislim, prvo sam nešto indirektno spomenula, da, zaista zgrožena sam kakvi mogu biti komentari na društvenim mrežama, prosto kao da sam ja sam u sebe proglasila pobednicom, a ne da me je narod izglasao, mislim. Uvek je to podeljeno, ja sam apelovala na svoju podršku da ne vređa nikoga, što smatram da i muškarci treba da urade prema jednoj ženi, ja sam ipak žena i trebaju to da razumeju, jer takve poruke kakve sam ja dobijala, kakve dan danas dobijam, to je... Zbog čega misliš da je to, ti si koliko 4-5 godina već učesnica realitija, baš ove sezone toliko hejta? Pa, znate kako, ove sezone, zato što sam pobedila, oni su želeli nekog drugog da vide na mojom mestu. A koga su želeli? Pa eto, te ljude koji su podržavali. A da li se, na primer, kaješ za neki postupak ili bi sve učinila onako kako si uradila? Sve bih učinila onako kako sam uradila. Postoje neke stvari u kojih se kajem, ali ne bih sad o tome, pričala sam već o tome. Ja bih o nekim vedrim temom. A postupak možda nekog za drugara da si se posebno iznenadila, možda i pozitivno, ne mora sve negativno da bude? No šta, ja sam bila iznenađena pozitivno, eto, Filipom. Mislim da je Filip ove sezone pokazao najboljeg sebe u nekom najboljem izdanju. Nešto što je na mene ostavilo... Ćao, Aleks. Ćao, Ana. Si dobra. Odlično ti. Nešto što je na mene ostavilo najveći utisak jeste ta veritba koju je on meni priredio, to je bilo zaista iznenađenje i eto, nisam očekivala nešto tako romantično od njega. Aleks, ja moram da te pitam, dotakla si se malo pre tih negativnih komentara. Koliko je zapravo teško, jer znamo što se sve dešava zbog istih negativnih komentara. Ma naravno, da. Ti si sad skoro upalila zapravo komentare, nisu ti bili upaljeni. Ne, ja sam ih upalila, nisam to ja ugasila, to je ugasio neko ko vodio moj profil. Ja sam baš upalila. A pravo da ti kažem, uopšte se više ni ne obaziram na to, iskreno uživam u svojoj nagradi i top mi je. Gde ćeš da potrošiš pare? Pa, gde ću da potrošim pare? Potrošit ću... U cipelnici.
Ne, ovako. Ostavit ću određeni deo novca kako bih sredila stan svojoj majci, drugi deo ću potrošiti na neki biznis i nešto ću sačuvati. Da li se Slovenka, izvini, na superfinalnoj večeri upitana je bila za onaj kofer šminki koji ti je Filip bacio i ona je baš rekla da vuk dlaku menja, ali čud nikako. Da li misliš da će ga ona ikad 100% prihvatiti? Pozdravila ga je kad smo se vidjeli, tako da... Znaš šta, majka kao majka svom detetu želi sreću, pa eto, prihvatila je da je to moj izbor. Da, ne... Morali smo da primetimo, evo i sad zove Maje i Bila, ali si očekivala taj spoj nakon realitija? Pa, nemam pojma, stvarno nisam razmišljala o tome. Njima želim zaista sve najbolje. Ja sam srećna, želela bih da i drugi budu srećni, voljeni, zaljubljeni i to. Nikad nisi nekako, možemo slobodno kažemo, sigurnija izašla u, evo, sad, ko sada u svoju vezu? Kako? Sigurnija kao što si sada u svoju vezu. Čak nisi bila toliko sigurna ni u Dejana koliko si sada u Filipa. Jel Filip zove? Ne. Zove mama, da vidi ja sam stigla. Da, zaista sam sigurna i stvarno super mi je, fenomenalno mi je i to je to. A moram da te pitam, Dejan je kada je izašao pričao o svojoj veri, ne znam jesi saznala to, jesi ispratila. Jesi znala to pre nego što je? A da, naravno da sam znala, ali ja zaista nisam neko ko daje nečije tajne. A evo kad smo kod Dejana, samo da te pitam, da li si možda stigla da pogledaš klip koji je on objavio da raskida sa tobom? Nisam, nije me zanimalo. A da li si gledala možda neke druge klipove iz zadruge, da li si konačno saznala ko ti je bacio sanduk ili tako nešto? Ma ne, apsolutno me ne zanima ništa. Uživam u životu zaista. I ne stižem, pravo da vam kažem. Non stop snimam ove emisije i idem vamo tamo, ne mogu da postignem sve. Hvala ti. Hvala, čao.